ako sada pažljivo slušate sve izveštaje, vesti i tako dalje, analize prethodnog nekog vremena u samoj Slovačkoj, vidjet ćete da je on upozoravao na to da je najavljivano da će neko od visokih političara da strada. Ovih dana kruže informacije Evropom da su određeni ljudi koji imaju drugačije mišljenje i koji su protiv, na kraju krajeva otvoreno ćemo reći, politike NATO-a i onih koji je kreiraju i sprovode, da su na listi za odstrel i za eliminaciju. Znači, to smo gledali i viđamo mnogi od nas svojim očima, bukvalno svakodnevno. Da, dakle, izvinjam se, najgore od svega je što su ti isti ljudi koji spomenjate, ljudi koji brinu o svojim državama i svom narodu. Nisu oni samo protiv NATO-a, kako ste rekli, nego... Upravo ti i upravo ja mogu s jedne druge strane da to izgovorim odgovorno, znači i ljudi koji spadaju na kraju krajeva, ako hoćete, u narodne diplomate koji se suprotstavljaju i koji svetu pokušavaju da približe realnost. A realnost je na neki način takva da mi imamo s jedne strane organizacije i na kraju krajeva oličene i u vojnoj strukturi koja radi protiv mira, bukvalno, izazivajući žarište. I to je odgovor na vaše pitanje. Dakle, ono što je sasvim sigurno, bili smo svedoci jednog kompletnog obrtanja teza. Znači, počitava se Rusiji ono što oni projektuju, a Rusija upravo kroz, na kraju krajeva, ako hoćete, amandmane koji se unose u njihovu konstituciju, kroz dekrete koji Vladimir Vladimirović Putin donosi, planiraju nešto sasvim suprotno. Upravo ovo što je uvaženi naš sagovornik Mehmed Ali Aveli muftija govorio. Znači, jednostavno, okretanje jednom drugačijem, pravednijem svetu, pravljenju jedne multipolarne nove agende koja će da bude duhovna, a ne materijalna, koja će težiti miru i nesukobljavanju, a ne sukobljavanju, koja će se okrenuti saradnji, prosperitetu, rađanju dece. Imaju procente projektovane za 30. godinu, 32. 6. i tako dalje, porast stanovništva, stimulisati to sa željom da se to dešava svuda u svetu, a ne uništavanje koje se projektuje, na primjer, i koga svedočimo na pojasu Gaze, u Ukrajini i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna ozbiljno problematična situacija kojoj se zaista misleći deo čovečanstva mora da suprotstavi. Upravo ovo sada što mi govorimo i radimo je na neki način dobar način da se i oni kojima to nije jasno, da se prizovu pameti, da shvate da jednostavno ovako dalje ne može i da svet mora da uđe u nekakva normalnija i više ljudska i Bogu bliža dešavanja od ovih kojima prisustvujemo.